ništa. U okviru 8. međunarodnog i regionalnog sajma privrede u Subotici, stručni tim javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Subotica održao je prezentaciju pod nazivom Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija danas i buduća ulaganja. Prvenstveno očekujemo mesne zajednice, predstavnike mesne zajednice da vide situacije kako se stojimo sa našim planovima i sa sadašnjim stanjem našeg sistema. Uglavnom, mi svake godine organizujemo manifestaciju Loša, koja je bila prvenstveno namenjena školskoj deci, da upoznamo njih kako je važna naša delatnost i šta nam znači prirodni i dragoceni resurs voda. U tom obliku mi ove godine jedino, ove godine smo organizovali više za odrasle i ljude manifestaciju, baš zbog toga da bi naši građani i slušači imali više informacije o nama. És szeretnénk velük megismertetni a jövőbeni beruházásainkat, annak ütemeit, annak területét is ilyen vonatkozásban nagyon jónak tartom, hogy ezt a lehetőséget kihasználhatunk arra, hogy ennek a vásárnak a keretében tulajdonképpen mi is meg tudunk nyilvánulni. Ez különösen Szabadkaváros szabadjához fontos, és vršilac dužnosti direktora vodovoda Valerija Todgoda je na današnjoj prezentaciji okupljenima predstavila razvojne planove ovog javno-komunalnog preduzeća, čiji će prioritet u narednih nekoliko godina biti usmeren na širenje vodovodne i kanalizacione mreže ka prigradskim naseljima. Također okupljena je podsjetila da ovo javno-komunalno preduzeće unazad 14 godina nije povećavalo broj zaposlenih. Od ukupno 229 zaposlenih, 22% ima visoku ili višu stručnu spremu, 32% je sa srednjom stručnom spremom, a 28% je kvalifikovanih i visoko kvalifikovanih.